добро, како ќе ме вратите ноги? Хе, како да постанем иста? А, заборавих да напоменем, када најдеш дечка, своја магија ќе нестати. Видимо се. Зар е било немогуће да ме сприближи школи? Хеј! Идемо у школу, Ксенија. Nikita mi je rekao, nemoj da upoznaš devojke, sve su lude. Zašto ti nisam verovao, druže? Šta im treba od mene? A gde žuri, želim da mu predam poklon. To je crtež, sama sam ga uradila. A vidi, tu smo Dan i ja i ljubimo se zajedno. I opet ćemo biti par. Ne nastavljaj, molim te, osjećam da mi je muka od toga. Nećeš ga ovim poklonom naterati da se vrati. Ali s ovim čekićem hoćeš. Moji roditelji su se tako upoznali. Majka izašla iz šume, bacila čekić i pogodila mog oca. Pa su shvatili da je to ljubav. Ona želi da me ubije. Tako je. To je zato što ne izlazim sa njom. Dani, u nevolji si. Čak i moj karate beskoristan u poređenju sa čekićem. Ne, ovaj čekić je beskoristan. Imam bolju ideju, imam njegove omiljene stripove. Knjige su tako iz prošlog veka. Evo ti lanac, vežeš ga sa njim, staviš ga u podrum mesec dana i posećuješ ga redovno. Nakon mesec dana zaljubit će se u tebe. Sindrom lepotice i zveri. Šta? Bela se tako udala. Zver takođe. To je to. Definitivno su rešile da me ubiju. Ili će me zarobiti. Pokušavaš da pobegneš. Ksenija, poštedi me, ne želim da umrem mlad. Još uvek nisam napravio kuću u Minecraftu ni drvo. Nisam napravio ni zida. Ne. Nećeš mi uzeti život. Nećete, rekao sam vam. Dani, jesi li poludeo? To je kopriva, peče! Nemoj da mi prilaziš, ni ti! Aaaa! Moje oči! Peče me! Jesi sigurna da želiš da ga vratiš? Želim! Ne znam šta drugo da radim! Ranije me štiti od huligana, sad me je tukao koprivo! Prestani da plačeš, to je odvratno. Ja ću ti pomoći, okej? Kako ćeš to uraditi? Plakaćeš sa mnom? Ne, tamo je močvara i tu živi moja kuma. Ona će pomoći. A kako će pomoći? Ona je naslednica veštica. Hajde. Skoro smo stigle. A da, zapamti. Nemoj ni slučajno da je gledaš. Jesi razumela? Ne gledaj je. Razumela sam, nijekom slučaju i ne gledaj. U redu, idemo. Zdravo, mali. Ksenija, rekla sam ti nemoj da buljiš u nju. O čemu to pričaš? Jesi je videla, pogledaj je. Jesi sigurna da je to kuma, a ne kum? Šta si rekla? Rekla sam koliko ste... Zdravo, tetka Ursula, došla sam kod tebe. O, donijela si doručak. Hvala, moja divna sredo. Pa, malo je mršava, ali u redu je. Ne, Ursula. To je moja prijateljica i treba joj pomoć. Ništa ne govori, sve sam razumela. Evo, izvoli. A šta je to? Zove se Ružica i ako piješ svaki dan, narašćeš kao svi ostali, normalne veličine. Ur nebesno. Ne, ne, Ursula, ona želi da joj se vrati dečko. O, ljubav, ljubav, sve razumem. Pretvorit ću te u princezu. Zašto u princezu? Zato što je princezi lakše da nađe dečka. Mnogo lakše, ali za uzvrat ću naplatiti... Glas! Jesi li blesava ili šta? Kome treba tvoj glas? Usluge su naplaćene, daj mi 100 dolara. U redu.
Odlično. Da, sada sam princeza. Šta? Ja to princeza sirena. Šta je ovo? A da, ja sam morska veštica, mogu se pretvoriti samo u sirene. Šta hoćeš? Knjiga žalbi je tu. A zašto i ja? Sreda, kao tvoja kuma, predlažem ti da počneš pre da izlaziš možda sa nekim momkom. Kasnije će ti biti zahvalne. Izvinjavam se, moram da idem. Imam rezervaciju za uklanjanje dlačica. Da, da. To je to. Ćao. Vidimo se, vidimo se. A, zaboravih da napomenem, kada nađeš dečka, sva magija će nestati. Vidimo se. Zar je bilo toliko teško da nas odvedeš u školu? Hej! Idemo u školu, Ksenija. Ovo je super. Pauze, nema nikog u učionici. Bolje da sednemo, dok nam neko nije video ovaj rep. Sada će Dan doći, zaljubit će se, vratit ću noge i izlazit ćemo. Čekaj, vratit ćeš noge, a šta je sa mnom? Rešit ćemo to kasnije. Sredo, kao tvoja kuma, predlažem ti da počneš bolje da izlaziš sa nekim momkom. Zdravo, Deni! Ne razumem, sve u redu, čeka se, plašiš. Zdravo! Sredo, ne razumem! Prijatelj je prijatelj, ali mi više trebaju noge, ništa lično. Prijateljice! Deni, ovo je kao u filmovima. Sluz! Pa, ima nekoliko nedostataka biti poluriba. A zašto ti treba ova haringa, Deni? Ali ti si riba. Nisam ja haringa, ja sam majkula. Sredo, šta si mu to uradila? A kako ćemo vratiti noge? Pa, odseći ćemo repove i odseći nekome noge i prišiti ih sebi. Mislim da je to super ideja. Nisam te čula. Sredo, davno sam htjela da ti kažem. Ti si mi najbolja prijateljica. Šta ti je, Ksenija? Volim te kao prijateljicu. Mnogo te volim. Čuješ li me? Volim te! A! Hajde da probamo zajedno. Volim te! Volim te! Volim te! Tako je, svaka princeza iz bajke plače. Volim te! Seci više, možda da stavimo u oči. A ne radi, nadraljale smo, živeću u akvarijumu. Čekaj, moramo da pronađemo Ursulu i vratimo noge. Tako je. Provjerit ćemo sve kozmetičke salone. Devojke, potreban mi je potpun tretman. Pedikir, manikir, depilacija. Ja inače imam kupon za popust. Evo ga. Nisam ovo dobro postavila. Da. Oj, devojke, zar nije tesno? Tako je, Ursula. Šta? Morali smo da provalimo u 56 kozmetičkih salona da bismo te našle. Vratit ćeš nam noge.
Devojke, ali ne mogu. Svaka kletva ima svoja pravila. Prvo moraš da nađeš dečka, da... Pa dobro, Ksenija. Imaš malo viška dlaka. Gde? Na obrvama, evo ti. Ne, kako se osuđuješ? Nemoj. Ura, noge, moje noge. U pomoć. Doviđenja, kumo. Nemoj da je gledaš. Biće mi ovo talisman. Mladež je bio moj. Vrati mi sva magija i u njemu. Vrati ga. Gde ćeš? Žali se. Reci, nisam stvorio mog sina. Posle toga se žališ. Joj, uperi kamere u mene. To je sve, jel da? 2, 3, hajde. Ovako, vidimo se. Zaboravio si štab, čudak.